Pa dobro, mislim da je bila prava prvenstvena utakmica, da se videla želja i kod nas i kod njih. Mislim da smo dobro krenuli utakmicu, međutim nesrećno smo primili gol iz prekida. Probali smo da se vratimo, stvarali smo šanse, nismo uspeli da iskoristimo. U drugom poluvremenu to je izgledalo dosta bolje. Postigli smo 2 gola, imali smo sve u svojim rukama i na kraju eto, bio je taj penal, sad da li je bio ili nije. Gotova je utakmica, ne možemo sad da se vraćamo na to. 2-2, imamo 5 bodova više, moramo odmah da zaboravimo ovu utakmicu i da se koncentrišemo na Domžale, da probamo da pobedimo i da dočekamo derbi koja mislim da će biti utakmica sezone. Kad postignete pogodak, a ne pobedite utakmicu, on nema na težini, iskreno kod mene. Jesam zadovoljan što sam postigao, ali najbitnije da ekipa pobeđuje, da osvojimo prvo mesto.